Милиция! Ladno, a? Neće ono još, neće. Vidi ovo. Nije to ništa, pena ko pena. Crvena čoveče, krvava. Milice, daj vode. Loše obrade. Misliš, nema je spasa? Nema. Znači tako, tvoj slučaj, mesarski. Tako. A da pošaljemo po veterinara preko onog tvoj kuma? Ne vredi to ništa ako se ja pitam, nego da se ti ja dogovorimo, pa da ja preuzmem. Čekaj, da vidim još. Au, Boga mu! Ne vredi ti čekati. Gotovo je to. Samo se muči. Što ovo dete ne pošalješ gdje da spava? Ma neka gleda. Jeli, koliko tražiš za nju? A da ti ipak zovneš tvoj kuma. Šta? Kuma. Dobro, ja hoću samo. Znaš ti koliko njemu treba da on dođe do ovdje? A drugo, ona neće da izdrži više od 10 sati. Tako je bilo i sa onom Panoševom. I to bez te pene. I on ne traži da se da i neće da se smanje muke. Ne isplati se čekanje, znaš, gubiš na težini, ona će da kalira. A vidi, da se pena smanjila. A? Smanjila se pena. Dobro, ti razmisli. Čekaj. Koliko daješ? Jadarka kilo. Je li ima ovdje 500 kilo? Ima. Onda u redu. Važi. Ajde, ajde, zvaću te. A? Hoću da ja donesem injekciju da mi skratimo njoj te muke. A, pusti me. Pa znam da ti nije lako. To ti dođe ko kućno čeljade. Jedinče. E, mnogo si ti duševan. Zaradit ćeš nam i bar milion. I bolje ti je da ćutiš. Dobro. Ako ne veruješ, ti idi u zadrugu pa pitaj. Bolesno meso ne treba nikome. Zbogom. Skitao si.
Otac te traži. Šta hoće? Eno ga preko kod obra, da idi pi. Kevo. Šta je? Daj mi konja. Šta ti dam? Konja, 10.000. Šta će ti? Ako ti kažem, ću da mi daš. Baš me briga. Daj mi bre tu lovu. Šta će ti? Treba mi da kupim ploču. Erika Clapton. To mi je za engleski jezik. Ti ga otac pa ga pitaj. Dobar dan. Zljao mi. Ti si donela? Evo ima samo 3 litra, nije bilo više. Biće dosta. Evo ti. Šta? Ovako Chaplin izjavljuje ljubav u jednom filmu. Znači, dobila sam kosku. Aha. Pa hvala. Nema če. Je li to sad neka nova moda to sa koskom, a? Hajde, Mika, dođi da mi pomogaš. God, vidim ovoliko mleko, sedim se gdje sam dojila. Rad je bio sitan. Ja nisam imala za dojenje. Što sam se namučila? Ma meni se već mučilo. Svaki dan nosaj vamo, nosaj tamo. A što ti nikad ne učiš dalje? Ma je dobro ćeš sa tim mlekom i kravom. Ja bih. Ali obrat, kako da ga ostavim? A inače, voljela bih književnost. Kad bi moj rad je tako čitao. Nego sve mu preče od knjige. Ne znam šta će biti s njim. Ma bit će sve u redu. Nije on loš. Znam ja to. Ali otac navalio da ga vadi iz sela. E, se tebi sviđa moj rad. Tako dobar je. Njemu treba devojka Nika. Neko da ga voli. Dođi da ti pokaže. Sve bi ovo bilo vaše. Da radite, Bog da vas vidi. Otac mu kupio radni sto. Vidi šta je knjiga. Šta ja znam, Rade, tako nekad čudan. Nešto ga grize, Mika. Ne dam. Žena. Samo žensko može tu nešto da pomogne. A, tu si, Mika. Otak pita za tebe. Evo ti znaš. Hvala, doviđenja. Rekao sam ti 100 puta da je nazoveš Snašo. Žao mi je, Marko, samo dete. Tako je samo, tako je suđeno. I opamti, nije ona za našeg radeta. Nije ona ni bilo koja druga iz sela. A mi ti imamo suda odavde, ona ovde radi 100! Gde su mi naočale? Eto su u fioci gde si i ostavio. Ako sam ja morao da ostanem ovde u selu, on ne mora. Ako meni moj otac nije mogu da pomogne, ja njemu mogu. Pa sad izađi, imam nešto izračunat, gospodine. Žuriš? I da i ne. A šta ti to, nešto za prijavu? Ma ne, Glišić, neke priče. Gde da vidim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. A čemu je ovo? Pa tako, o selu, ali... Ma tako, više neka čuda i veštice. A, jel ti otac brani da dođeš na igranje? Ne. Pa što te onda nema? Pa volim da čitam. Ma jok, ne znam u stvari. Čuj, ja danas idem u Beograd. Da slušam Bijelu Dugu, idem kolima, ti sam. Pa ne znam šta će biti s kravom, a...
Pa dobro, ti možda pođeš na vezu. Moram da se nađem papija, voljela bi da dođe. Ma pusti, jebeš kravu. Kakav je to život do kolena u blatu? Zar zbog neke krave i balege takav rob da propustiš? E, baš sam sad čitala jednu knjigu da jedan galeb tako leti i leti. I? I šta bude? I padne posle dole. Opa, padni! Ajde, diži se, bre, nemoj se smotaš. Slušaj, krava ili dugme? Baš sam voljela tu kravu, samo nećete kući. Znači, važi, krećemo popodne, a? Pa imaš pravo, baš hoću. E, fino, spremi se za šest. Pusti da te vodim još na jedno mesto. Jel ti radi auto? Radi. Odnesi ovo pismo u Vrbas kod kuma. Kažemo da sam ja zauzet neki važnim poslovima ovde, da nisam mogao da dođem. Evo ti, nek imaš. Je to mora baš popodne? Mora sad, hitno je. Imao sam neki plan. Bolje bi bilo kad bi ti knjigu uzeo u plan. Jesmo li se mi nekad nešto dogovarali? Jesmo. A jest? Jesmo. Onu poljoprivrednu smo promašili. Pa tehničku, pa onda ovu, kako se zove, turističku. Pa ako ne završiš ovu upravnu, tebi motika ne gine. Poslednji put te opominjem. Nemoj da se vataš sa sirotinjom. Nije ti par. Ode jako dobro da. Šta se to narod skuplja tamo kod obrata? Traže kupce za kravu, pićeš supu? Neću. Što je ne prodao u Zadrugu? Pusti to. Evo, Rade, jel se tebi sviđa Milica? Ne, Keo. Keo, daj mi konja. Da li ti sad otac znao šta će ti? Ma daj mi konja, treba da kupim knjigu. Izdao profesor novu knjigu, pita po njoj. Ko nije kupio knjigu, pada. Daj mi te pare da završim ovu školu, pa da se nosim odavde bez treba. Češ da jedeš? Neću. Nećeš. Milice, kad nešto radiš, gledaj da završiš. Je li gotova kafa? Evo sad. Ja ću, Mika. Idi ti spavaj, noćasni sin i trenutno. Dobro, dođi ja. Doviđenja. Doviđenja. Ja sam poslao Radeta da dovede veterinara. Da se uveriš. Ti si mnogo tvrdoglav čovjek, ili ništa ne veriš. Ama nisam ja tvrdoglav. Nego nemoj ti da budeš zelenaš. Znaš da sam u nekoli, pa me stiskaš još. Daj mi 2000, pa za koljem. Kako? 2000. Ah, ste vi se jači upori kad navalite na nešto. Nek se da. Pa rekao sam ti, čoveče, rekao sam ti da to meso ne sme da se prodaje. Ona ima tuberkulozu u kravlju, to meso mora da se spali. Ja sam gleda kako ti poluga ti zvuče iz ovi tvoj nevolji u kojoj si ti sad. Ti se ponašaš kod da mi prodaješ meso sa pečatom. A to nije jedina krava, što će. Ha, zna. Ako tebe bude mrtvo, šta ću onda vrati na vrati? A to ja, to može te zadesiti. Da ostaneš i bez hrane i bez tereta. Poslušaj me. Eto, doći će veterinar, pa ćemo da vidimo. Ja sam kao komšija sve učinio. Sve se učinio što nosiš. Nema puti problem sa Milicom. Što to ne gre daješ u školu? Ne treba mi u školu, neka ona bude u kući. Njoj je bolje ovde, a i čime bi je školo? Pa dobro, ne košta to toliko. Ne mora da stanuje tamo po varoši. Thank you.
Hoće krava da crkne. Moraš da javiš kum. Ma šta što je onako čavetov zanat? On će to da kolje. Ćuti, sram te bilo! I diži se! Tu ti učiš. E, moj Rade. Učiš, učiš! Kevo! Kevo! Kako se zove taj kum? Milun, jel? Gde je kum? Sad će on svaki čas. O, zdravo, Rade. Kumo, dobar dan. Nemate nešto kod nas. Jel trebaš Miluna? Da. E, bio on jutros u kuli. Tražili ga nešto, pa je posle došao na brzinu, eto, ručo. Ajde, hoćeš malo. Nije stigo sa zetom ni kafu da popije. Treba ga razumeti, majko. Poslovno je okupiran. Ja ga shvatam i ja mu ne zameram. Ali ja mu zameram. U mesec dana nađemo jednu nedelju slobodnu i onda da mi je kući. Pa malo, malo. Ajde, babino, ajde. Odi, Ružo, da ispratimo. Kuma. A ti znaš šta, sine? Kaži mu da požuri, hoće ćerka brzo da nam ide. Neka, majko, pustite čoveka da radi. Samo ga braniš, isti si kao on. Šta mi fali? Fali ti kosa. Fali mi kosa, ali zato mi je džep dubok. Fali ti pamet, fali ti sve. Dođenje. Opa! Dobro! Ajde, požuri, požuri! Može! Kume, dobar dan. Rade, jesi li to ti? Ja sam. E, al sam omatorio. A bio si ovo lični kad sam te krstio. Šta ima novo? Otac mi poslao ovo pismo. Dobro.
Nije mogao da dođe, jedna krava se razbolela, pa mora da ostane tamo da pomogne. Da pomogne? Jeste. Sad ću da ti pokažem tog doktora. Dakle, krava se kravi! A tele se teli. Tele se teli. Kod se teli. Vama cika Boža. Da! Evo je! Gde smo stali? Šta će čika Boža da vam radi? Kako će da vas šiša? Eno, to je taj veterinar. Taj je bio trezan pre 3,5 godine na Vidovu. Kako vas šiša čika Boža, piše kredo? Piše! Božo! Oj! Božo! Oj! Došao dečko iz Bunja, ima posao za tebe. Čekaj, bre, kužuriš. Sve će doći, sve će proći. Vidite šta će čika Boža da vam radi. I kako će čika Boža da vas šiša? Kredo! Piši kredice, pišeš deset... Doktor, izvini. Jedna krava crkava. Krava, bre. Ko si ti mazgove? Hitno je, doktor. A još jedan traži doktora. Pa idi onda kod doktora. Ja sam veterinar Boža. Boža! Bog! Boža, Bog! Slušaj vamo. Slušaj vamo. Ovaj mali ovde. Otac mu sigurno kolje strvine. Koje strvine, bre? Čekaj. A ja to treba da pečatim. Tvoj otac je zaradio milione na mojim pečatima. A nek sačeka malo. Vinja. Nek čeka. Vajde. Zašto je danas nedelja? Ja nedeljom ne radim, a evo zašto. Nedelja, Boži dan. Boža, Boži dan. Kravija. Ne brini, poslaću ga ja, da se istresne, pijana budala. Kume, je to istina što ovaj govori? Treba da znaš, stvari često nisu takve kakve izgledaju. Kume, molim te. Ovo za ovo meso, je to istina? Pusti rade. Milo, reci mi pošteno, je li moj otac to radi? Slušaj, znaš kako kažu, Bog pa kum. Rane, dođi kad god ti nešto treba. Tu sam. Ama, gotovo je. Mi smo se pogodili. A, za veterinara ti ne brin. Žao mi je.
Daj vodi. Ćao. A ti si? Po koga si tu očekivala? Ma neće nikako ova mrlja da mi se skine. A što ne staviš deterđent? A šta se nisam probala pa ne ide? Ej, daći vidi. Dođi. Vidi. Šta ti je to na glavi? Moj vidi, odlično. To je najnovije. Ne žulja, a bolje ubavio od kog pilotaš. Ti si luda. Šta? Hvala. Idemo večeras na igranje. Ne. Eš. Znaš da je došao Jakša? Ajde. Ajde. Znaš samo kako izgleda. Rada otišao za Beograd. Hvala na koncert Dugmića. Kakav koncert? Ima ploča da se kupi. Pa ima on tamo neku. Baš me briga. Jer znaš da se pojavio vampir? Stvori veštica. Majde, šta pričaš? Yes. Ti nisi normalna, majke mi. Videli ljudi, prekažu ovo lic kako ima neku žutu veliku kosu. Jao, narod počeo da čita knjige. Majde, čim se priča znači da nešto ima. Ja ovoga mi verujem. Znači ide. Evo, da dođeš po mene. Može, posle ću jaču, njemu je ovako usput. Može. E, moram da žurim. Ako tata dođe pa ne nađe ništa za jelo, poješće mene. Ćao. E, ćao. Tato! Šta? Šta će ti da obučeš za igranku? Da. Onu crvenu. A vidi ovo. Ima se strašno. To mi novo. Dobra. E, kaži mi, kad je Rado otišao za Beograd? Znaš ti njega kao brzi voz. Ćao, vidimo se. Moram da idem. Ćao. Sigurno ne drži je do 3 dana. Može. Može. Jeli. Kaži. I ova crema neće da sušiš. A nosi ako ti treba. E, slušaj, zlati jesu. Nasi, nasi. Nađeš jednu plastiču kesu po ovu kući. Što ti Milica ne pomaže? Milice! Otišla na igranku. Ma kako igranku? Koga je pitala? Na podelju bi da se ne pratiš. Ajde, sedje da pusti dete na vidu. Sedje se ti obračunam put. Koliko sam jedno rekli, oko 480 kola? 500 kila smo. Dobro, to je kalirano. Ma kada je kalirano? Pa i su ljuda krvi dosta, pa to sušilo. Koža, pa koža je mala. A, može i tako. I to je u redu pred zakonom. Eto vidiš. I Vuk, svi ti ovci na broju. Zdravi bili i veseli. Kažu ovde neka krava boluje. A da vidimo šta je. Kod Bože nema da fali. Protivić je rekao da ne radiš, ne radimo. I ne radimo. Ne radimo, onaj tvoj mali navalio. Stego za gušu, pa da dođem, pa da dođem. Ja došao. Kasno je. Što daš? Hvala mi se. Eto ti, obrade. Žuriš tamo. Ja ti rekao, obrade, sad čekamo malo. Ja vidiš, čovjek došao. Ha, ti navalio. Sam si izabrao. Stigao. Crno vreme. Gledam pre neki dan u Crvenki. Krmača. Te oći, te neće. I puče. Nije joj koža izdržao. Domaćin se uzmuo. Ona ugledela. Ja kajem, pa dobro ljudi, čime ranite vi tu stoku, kaže Galofa. Nije bre ovo vreme dobro ni za stoku. Nije, ozbiljno mi kaže. Ali da je mali javio na vreme... Ma nije grava bila bolesna. Bila je samo...
U stvari, gotovo je. Šta je tu je? Kasno, Božo, na Kosovo stiže. Ja još požurio ovaj tvoj mali navalio da dođem da izlečim. A evo, vidiš. Stigu za pečat. Sad će to Bože da ispečati. Ima meso da bude ko novo i zdravo. Dobro je meso. Ukusno. A šta je u stvari bilo s tom krvom? Ama, krava je bila Stevona. Pa joj je onda udarila krvava pena na usta i tako. Onda Telenica je odmah umrla. I tako odmah. Krvava pena. Krvava pena. Pa sad, to je normalno, to nije ništa. Što niste napojili malo? Niste zvali Božu? Ja sam bre Bog za te stvari. Čekajte bre ljudi, nije to tako. Ja sam mesar. Meso je bilo loše. Ajde ti sa mnom da se mi kod mene u mesari obračunamo. To je onaj mali moj negdje za prijatelj. Hoga mu joj piko vera. Prvi put radim ovaj posao. Ne, da je mali na vreme javio, da bi bilo drugačije sve. Napolje, napolje! Ja sam svoje učinio, jesam. Napolje! Doneo sam vam seme, došao sam. Gdje je bio do sad? 7 km, 10 sati. Gdje si bio? Nije ovako naći tvoj kuma. Čekao sam da završi partiju kuglenja. Čekao si? Čekao sam, šta sam mogao drugo da radim? Stvarno čekao. A možda si ti čekao, ja sam se zajebavao. I to što si zvao veterinara, to je za tebe zajebavanje, jel? To što ja pio i krv za tebe, to je za tebe zajebavanje. Mene si našao da lažiš, jeli? Ko ti je rekao da zoveš veterinara? Ko? Slušaj, Marko, ja imam 21 godinu. Pazi šta radiš. Ja sam neke stvari o tebi saznao. Budi, ja 21 buju, znaš? Hoćeš ti da postaneš čovjek ili trkat ja? Ja! Bolje da budem i trkat ja! Nego lupeš i lopom kao što si ti! Na mene si digao ruku. Na oca! Pa bolje da te zemlja ne gleda nego što si takav kakav si. Pa na mene si se digao! Pa u mene! Znaš, da gaziš oko sebe. Sad možeš da ideš da hoćeš. I ti, svi tvoji s tobom zajedno. Razumeš? Thank you.
peder iz Tristaća mi udario po zadnju. Gde? Ma gde? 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 Nemam pojma. Da li se kupio nova kola, vozim na žensko? Pravio se važan. Nema veze. Važno da je od pozadi, nisi ti kriv. Da. Veri, pala šinice, ja sam sagodaj. Dohvati mi od jedan put. Tam! I ništa mi radi. Opazite, stvari se. Ilija, riba? Ništa naročito, prosječno. Hvala. Naručio sam ga već iz Novog Sada. Svi. Ja sam u Beogradu imao takve žene kojima vi možete samo da sanjate. I da trkate. Hoćeš da kažeš da su Caca i Milica loše ribe? Koja Milica, bre, si nama? Ovo Caca još može da prođe. Milica? Kad god hoću mogu. Znam joj dušu, znam kako diš. Slušaj, tuđu dušu, to ti veruj. A to da je gledaš golu, to pričaj nekom drugom. Milice! Milice! Otišao sam od kuće. A gde? Nigde, bilo gde. Na svašta. Šta ti je to na licu? Havarija. Sudar sa Markovim kajšem. Pa jel boli? Pa, boli. Ne boli. Nisam zato došao. A zašto si došao? I šta u stvari ti hoćeš? Budalo jedna! Rade! Ostavi me! Rade! Sad ti dobiti zašto? Ma jesi ti normalno! Rade! Pusti me! Rade, pusti me! Thank you.
Thank you.